gotovo da nema kraja Srbije koji se ne suočava sa jednom od najmonstruoznijih vrsta pljačke, pljačkanjem grobova. Polupane mermerne ploče, otvoreni sanduci, oskrnavljene grobnice i pokojnici koji zbog potrage za zlatom ne počivaju u miru. Tu sam tako čuo da su sutra dan ili ne znam koji dan su iskopali i onda su gledali da li ima neke zlato unutra. Ali to ne znam da li su našli i to sigurno policija rešava. Kako nismo bili u šoku, imam sina ovdje što mi je sahranjen. Da, to, ružno je, kogoda, su, da je neko ne najgori, samo to, nego što i razbijaju te spomenike, razumijete? To, piju tu na groblju i svašta ima. Selo kao selo, oni uvijek pričaju tako svakakve gluposti, priče, izmisle i onda se proširi po celom selu. I... Poslednji otkriveni slučaj dogodio se nedavno u Vojvodini. U Bačkom Petrovom selu otkopan je grob Aleksandra Jankovića Hine, biznismena i seoskog dobrotvora. I on je bio stvarno čovjek i on imao tu radnju i čak je bio moj drug kao lovac. I da je možda bilo tu ni novaca i šta znam, tako da sin mu je naša, sin je naišao na prazan, mislim, na otkriven grob. I tako, to jedino možemo da kažemo. Drugo ništa ne znamo, znamo da je čovjek bio i mučan. Mislim, to je istraga u toku. Bila je velika sahrana, bio je cijenjen čovjek i u selu i u okolini. Ali eto tako, ima raznih ljudi pa... Jeste mi, bogati su bili, pa sa perjam su oni bavili i puno pare su imali sigurno i onda su zato i tražili te ili pare ili zlato ili ne znam. Kažu da postoji neka sumnja da je neko iz sela, je li to ste čuli? Pa znate što, moguće svašta, ali ne mora značiti, jer on je bio poznat. Tako sam ja čuo da kam da su iz Petrovog sela, a ne zna, policija to sad, oni rešavaju to. Mihajlov otac umro je iznenada, nakon dva infarkta. Nisu uspeli ni da obeleže 40 dana od njegove smrti kada ih je sačekao novi šok. Posle 4 nedelje su me pozvali i obavestili da mi je otac, da je grob iskopan i da je sanduk opljačkan. Međutim, kad smo došli ovde, ja nisam mogao da priđem blizu, policija je vršila uviđaj. Posle završetka uviđaja, onda su me spustili da priđemo bliže, ali onda je već bilo vraćeno kao što je sada, tako da ništa ja nisam mogao da vidim. Pa da je grob iskopan i da su otišli skroz do dole, te daske su pomerene, da je sanduk otvoren, da je preturano po sanduku i da ništa nije izvađeno. Naravno, nije bilo ništa. Unutra, ko što se pričalo po selu, da je sahranjen sa zlatom, sa novcem, ne znam ja sa čim sve. Pa svi znaju da on bio jako dobar čovjek, pomagao je svima, davao ljudima, čak je radio i neke dobrotvorne svrhe, delio perjane jakne, jastuke i organe, tako, paketiće za decu. Jeste, veseljak, šaljubija, jako dobar čovjek. Iako je ovo prvi pokušaj pljačkanja grobova u Bačkom Petrovom selu i okolini, lopovi u ovom mestu, kažu, nisu retkost.
Uglavnom ima jako puno ima pljačke, jako puno lopova i u kuće dok si u kući. U kući spavaš, oni to odnesu svinju, prasiće ili ne znam šta. Redovno to se dešava. Užas. Zato sad bukvalno svi imaju videonadzor na kuće, mada ni to ne pomaže puno. Jako, da, jako. Ali ne možeš ništa garantovati, ni da je ovaj, ni da je onaj, kad se ne zna. Ne znaju ni oni ljudi, mislim, ne možeš ni na koga prstom uperiti. Zašto ste ovo stakle stavili, zbog to da ne preskaču? Pa jeste. To već davno, tako su kupili kuću. Pa je li ima pokušaja zakljeta? Pa ni, uvek se dešava. Pa i kod nas, kod mene isto bili su unutra, stara kapija, bilo porušeno, ali pa dobro, to je današnje situacije. Tako. Smo veliku štetu napravili? Pa nije. Stara kapija bilo, ali od stres to dođe. Šta je rekao policija? Šta sad kaže? Pa traga za počiniocima. Imaju manjak dokaza, sumnjaju na neke osobe, sumnjam i ja na iste osobe, ali nam fale dokazi. Nadam se da će uskoro pronaći sve dokaze i da će ti monstrumi biti uhapšeni. U toku prošle godine dva muškarca su zbog krađe 4 zlatna zuba i nakite iz groba učiteljice u Starim Banovcima uhapšena i osuđena na po 3 godine zatvora. Ukradeno od pokojnice prodali su za oko 400 evra. U maju 2021. u Kragujevcu dvojica mladića, od kojih je jedan maloletan, uhapšeni su na delu kako pljačkaju grobove u naselju Erdeč. Da bi smanjili broj krađa od pokojnika, Požarevačka opština pokušala je da zabrani sahranjivanje sa dragocenostima. Odnosi se da se pokojnici ne sahranjuju sa nakitom velike vrednosti. Na kraju, naša obaveza je da upozorimo rodbinu pokojnika da je to mimo zakona. Njihova je želja na kraju ta koja određuje šta sahranjuje sa pokojnikom. Znači, nemamo prava da to lice nateramo, da naredimo da oni to ne stave, ali ih upozoravamo na mogućnosti, znači, kasnijeg otvaranja grobnice i krađe istih, znači. Isto kao ja, što ću da ostavim mojim unucima, imam i jednu zlatu narukvicu, koju mi je kupila žena za rođen dan. Ovo mi je sestra kupila, to ću njima dostavim, da se sećaju na dedu sutra dan kad dede ne bude više bilo. Ništa nama ne treba gore, jer niko nije se vratio do zgore da bi rekao, ej, što nisi ponao to, nego si došao samo ovako. Inicijativa u Braničevskom kraju nije mnogo pomogla. Luksuzne grobnice i dalje često navedu lopove da pomisle da u grobu možda leži i zarada. Slika pokojnika na spomeniku, na toj slici ima veliku kajlu ili neke dragocenosti na toj slici i to je još jedan povod da onaj ko odluče da se bavi time da to radi, znači jedan način da pretpostavi da je to stvarno tako. Pa vidi se po spomeniku, po obeležju, vidi se jer imamo spomenik od 300 eura pa do 5000 eura. I onda biraju skupe luksuzne grobnice i tu provaljuju. Pa slušajte, tu mora da ima navodadžija, tako reći, jer vi sela, na primjer, zna svaku porodicu, ti ljudi koji prate to, zna kakav je, koji, kako, pa i prate kako je sahranjeni to i možda na osnovu toga dobiju neke informacije i eto, po meni ti ljudi bi trebali da se osude doživotnom robijom. Ja bih samo poručio da razmisle ako imaju mlađe, jer obično stradaju od, mi verujemo u to prokletstvo, obično stradaju potomci. Njima se ništa ne dešava, oni misle da trenutno žive dobro, zarade neke pare na lak način, ali to sve neko mora da vrati.
Među najneverovatnije slučajeve spada onaj o kom smo vam govorili 2014. godine, kada su lopovi podigli 4 ploče ukupno teške 550 kg, da bi opljačkali grob Miroslava Savića, koji je 92. poginuo u saobraćajnoj nesreći. Sanduk je bio otvoren. Metalni poklopac je isečen otprilike od glave prema do pupka negde. I video sam pokojnog oca u sanduku mrtvog posle 22 godine. Ovo su baš bela tame. Njegov nocis koji je bio u njegovom džepu, u njegovom odelu gde smo našli, to je bilo. Stvari su bile razbacane, lančići, satovi, cipele, stvari koje smo neke našli, neke nismo. To čuvam i danas danju, uspomenu na njega. Međutim, neko je se našao posle 22 godine da otvori njegov grob, da iseče lim koji je i sandu košteti i njegovu grobnicu i njegov mir, gde on počiva 22 godine. Da li su profesionalci, da li nisu, ne znam, ali su odradili, policija nije našla nikakve tragove. Ja sam policiji samo rekao da je imao sat i taj Zlatan Krstić, oni su sišli dole, inspektor je sišao dole, bili su njih četvorica. Sišli su dole, on je njega pregledao. Ustanovili su da fali sat sa leve ruke. Desna ruka mu je pocrnela, verovatno od udesa i od te neke operacije što je imao pre toga. I da nema tog Krstića. Ne znamo, i bolje da ne znamo ko je, ali ne bi im oprostilo. Koji označava grob uspunog vernog sluge tvoga Miroslava i blagoslovi ga i osveti ga, daj mu da bude strašan i silan znak proti svi vidljivi, nevidljivi neprijatelja. I dok se čeka razrešenje zločina u Bačkom Petrovom selu, nadamo se da će skrnavljanju grobova doći kraj i da milioni drugih pokojnika u Srbiji zaista mogu da počivaju u miru.